Još. Evo ovo moramo snimit. Evo vidite da Isale zna upravljat traktorom. Ja vozim traktor, ja. To. Šta kažeš, Bivale? Veliš, em je moj, em vozi traktor. Em je moj, em vozi traktor, pogledaj. Tu, tu. A moja Mila nosi novčani. Ovojka, divina. Kočica. Ja, ja. Ma pametnom dovoljno samo jednom pokazati i objasniti. Pa ko je pametan tako vidi? A moje se već. O, dobro. Vidit će ga njegova Hanuma. Sunčano je vrijeme. Ja nek vidi moja snaha kakvog je ljudinu dobila, pogledaj. Ne, omak, kad spremi da nam ide ovo što je potrošio. Gledaj, verga. Nema čestitijeg na ZDO kantonu. Kad jednu tretinu su pokupili. I vrednije. Da su? Jednu tretinu. A joj, jednu tretinu, kole, nisu mogli pola. Manjiva 15, 17 dunima. Da li će bilo ovo možda 15? Pa joj, to je nisu pola. Kako mu ime ovome, kako nas ti zoveš? Bilal. Bilal, jesi li ti Husičić? I glavom i bradom. I glavom i bradom, jesi loženjen? Jo, evo, cure, momka. Rastavljen? Nije, nisi bio ženjen. Ma kaki, vidiš. Ja čekam da dignu još dječji doplatak koji se ono. Mala dječji doplatak, treba na 2000. Nije se iću za viju doplatak, da će on doplatak. Evo cure, momka na akciji, znači. Na raspolaganju. Sniženje još ova sedmica, jel? Ove se zove na sniženje. Gde vam gledaj, bolan, jesu u planu? Gledam vam, bolan, a? Jesu u planu se ženiti, ako Bog da. Ako Bog da. Evo, imaš curu neku? O, ima, jasno. O, ne smijem ja onda druge poziva da. Može se ona naljutiti. Jel' ne? O, ja. Može se ona naljutiti. Jel? A dobro, ajde, da možda imi. A radiš li gdje? Cure, hoće da čovjek radi, da momak radi negdje. Na vremenu. Joj, legenda je. Jarance. Jarance. Kod kad ti posta jaranca sta. Ja, ja. Ja i moja jaranca. Samo prvo lako mi stavim. E, nek ste malo Isaleta zaposlili, hej. Nek vidi da Isale u akciji učestvovao.